Digitalis purpurea ili naprstak je cvet posebne lepote, iako otrovan, on je sastavni deo mnogih lekova za srce. Digitalis je prelepa dvogodišnja biljka. Prve godine sejanja formira prizemnu lisnu rozetu, a druge godine izbacuje visoku uspravnu dršku sa cvetovima nalik zvončićima. Listovi su ovalnog oblika prekriveni sitnim dlačicama. Cvetovi su okrenuti ka jednoj strani i najčešće su ružičaste i purpurne boje uz novije vrste belih ili bež cvetova sa pegama sa unutrašnje strane. Cvetovi se otvaraju od ozdo na gore. Visina cvetne drške je od 1 do 1,5 metra, mada može dostići i 2 metra. Ovaj prelepi cvet veoma privlači oprašivače kao što su pčele, bumbari i leptiri. Cveta od kraja proleća, početkom ili tokom leta, sve u zavisnosti od vrste. Ali uglavnom cvetaju od maja do kraja juna meseca. Ova predivna biljka jako je otrovna i svi njeni delovi su otrovni. Sadrži otrovnu supstancu poznatu kao digitoksin. Iako je ova biljka otrovna, ona se vekovima koristi u narodnoj medicini. U savremenoj medicini je sastavni deo mnogih lekova za srce i bolesti povezanih sa srcem. I danas se u narodnoj medicini digitalis purpurea koristi protiv čitavog niza bolesti. Protiv angine pectoris, groznice i vodene bolesti. Međutim, pošto je cela biljka veoma otrovna, ne sme se upotrebljavati bez stručne osobe i tačnog doziranja. Povedite računa ako ovaj cvet imate u dvorištu ili vrtu da deca kojim slučajem ne dođu u dodir sa njim. Digitalis uspeva najbolje u polusenci, a može i na suncu. Odgovaraju mu gotovo svi tipovi zemljišta. Voli vlažno zemljište koje je dobro drenirano da se voda ne zadržava. Kada precveta, stvara se čaura sa sitnim semenom. Kad čaura postane smeđe boje i suva, otvara se i slobodno samorasejava. Seme se seje krajem proleća i početkom leta, a može i čim se sakupi u junu i julu. Najbolje je sejati prvo u saksijice ili posudice jer su veće šanse za uspeh. Kada biljke malo narastu, presaditi ih u baštu na stalno mesto krajem leta, tokom jeseni ili sačekati sledeće proleće pa presaditi. Digitalis se može sejati direktno u baštu u proleće čim prođe opasnost od jutarnjeg mraza. Seme je jako sitno i po čauri ga ima baš puno. Po jednom cvetu možete dobiti na stotine i hiljade semena. Međutim, ako ga ostavite da se samo rasejava, nema veliki postotak klijavosti. Pošto je seme jako sitno, izbegavajte da ga sejete pregusto. Najbolji način setve je da napravite mali papirni fišek i u njega ubacite seme i da polako ravnomerno seme prosipate po saksijama. Druga bitna stvar kod setve semena je da ga redovno zalivate. Zalivajte seme na početku redovno prskalicom. Sejanci su u početku spori i čini vam se da ne napreduju ta prva 2 meseca. Kad ih budete rasađivali napolju na direktno mesto, razmak između dve biljke neka bude oko 40 cm. Veoma važno kod ove biljke je to što je možete pretvoriti u višegodišnju, to jest produžiti joj životni vek od par godina ako se nakon što precveta odseče cvetna drška. U ovom slučaju biljka se može razmnožiti i deljenjem. A ono što je najzanimljivije u ovom slučaju je to što će boja cveta sledeće godine biti različita od one koju ste imali.
Naprstak nije zahtevan, vrlo je otporna vrsta. Samo je potrebno da se zaliva ako je suva zemlja i posle precvetavanja odseći cvetnu dršku, ako nećete da ode u seme i samo rasejava se. Ako vam je video bio zanimljiv i koristan, lajkujte ga, podelite ga, a moj kanal pratite. Hvala vam na pažnji.